70. godine prošlog veka obeležene su dobrom, mirnom i kreativnom energijom Novog Sada, koja je učenicima popularne umetničke škole Bogdan Šuput u to vreme bila nadahnujuća za njihovo profesionalno formiranje. Moram reći da sam jako vezan bio za ovu školu i tu sam radio skoro 20 godina, a posle toga sam prešao na akademiju. Znači, permanentno sam u pedagoškom procesu i moram reći da je to bila privilegija. Raditi sa osobama koje su žarko želele da upišu tu školu ili tu akademiju, znači nemate problema. Ja sam generacija 79-80. Mi smo uživali u školi, barem s moje tačke gledešte, meni je bilo predivno. Školu sam završio 1967. godine. To je bilo jako davno i tada se škola zvala škola primenjenih umetnosti i trajala je 5 godina. Nova jedna estetika i vizualna estetika i filozofska i literarna i u svakom pogledu. Tako da sam ja tome pripadao celim svojim bićem i pokušavao sam da budem u tom smislu jako inovativan, jako modern. Srednja stručna škola za dizajn Bogdan Šuput postoji od 1948. godine, a od početka 80. godina nalazi se na današnjoj adresi i školuje i obrazuje učenike za 5 obrazovanih profila. Ideja je da povežemo generacije, profesora, učenika, oni koji su završili školu i oni koji je trenutno pohađaju ili rade u njoj. Do sada je kroz školu prošlo više od 4500 učenika, među kojima je veliki broj stekao važne pozicije u svetu umetnosti, koji su temelji današnjih visokoobrazovanih ustanova, institucija, ali i kulturnih pravaca.